Dobar dan, naši dragi pratioci. Ja sam doktorka Dijana, javimo se iz ordinacije Lolin. Danas smo tu sa našim pacijentom Milanom. Milan je došao pred prilike godinu dana u našu ordinaciju. Tom prilikom je konstatovana upala inflamacija desni i tom prilikom smo uradili jednu kauzalnu, fazu terapije gde smo sanirali upalu desni. Posle godinu dana Milan je došao da napravimo nove krunice. Vi ste imali stare mostove? Da. Koliko su bili stari ti mostovi? Pa oko 13 godina. 13 godina, dobro. Znači, tamo je već bilo vreme za zamenu, za remont. Da. Sad mi kažete, kako ste vi uopšte čuli za našu ordinaciju, kako ste došli baš kod nas? Ja sam čuo putem mojih prijatelja Fort Wayne, Indiana, Sjedinjene Američke Države. Oni su mi, tako reći, rekli sve najlepše o vama, pohvale, a naravno, pokazali estetske zube koje ste im vi uradili i na osnovu toga ja sam odlučio da dođem kod vas. Dobro, znači u pitanju je bila preporuka. Dobro. Sad kažite da li je preporuka bila opravdana kad smo prošli ceo ovaj proces? Preporuka je bila vrlo opravdana. Zahvaljujem se svom osoblju klinike Lolin, također svojoj doktorici Dijani Bulatović. Hvala vama. Kojoj sam zahvalan za ove lepe zube i naravno svom osoblju klinike Lolin. Hvala vama, vi ste stvarno bili jedan sjajan, strpljiv pacijent, zadovoljstvo je bilo raditi sa vama. Samo da kažem da smo kod Milana postavili nove cirkonim krunice u gornjoj i donjoj vilici i želeli bi da se zahvalimo i našem tehničaru Miroslavu. Naravno, to obavezno Miroslav je radio veliki deo posla. Doprineo da vaš osnov izgleda baš tako. Tako je. Eto, toliko za ovo javljanje. Ukoliko vam se bude svidio ovaj post i fotografiju, možete da lajkujete. Očekujemo vas u ordinaciji da i vi dođete po svoj novi osmeh.